Pomoz Bog, dragi gledaoci, narodi Srbije, svi Srbi ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin.info, moje ime je Petar Zlatanjeć, nalazimo se u parku kod Ekonomskog fakulteta. Narodne patrole dele pozive za dele frajere za ovaj skup koji su grupa građana organizuju u nedelju u 5 sati ispred Ekonomskog fakulteta podstaknuti migrantskim nasiljem u ovom kraju. Nema potrebno, znaju koji poslije šta sad. Neki idu po jednom i upišemo i trošimo dobivu. Korekom i zdravaca podne. Ko još nije da, ajte ostavi ostavi. Samo da napomenem, malo pre su bili migranti prolazili, zaustavljeni su, pitali su gde idu, pokazali su im pravac autobuske stanice i pušteni su. Nas ovde, evo, kao što vidite, kao i svaki put, maltretiranje od strane srpske policije, koja je sve samo ne srpska i šta da vam kažem. To je to. Vidimo se u nedelju. Vidimo se u nedelju. Evo, mi već pozivamo građane da dođu, tu smo na ulici svako veče, dođite vi, pridružite nam se, da nas bude što više. Evo, dele, to su flajeri koji se dele za poziv za ovaj događaj, najnormalnije. Ali tu je i policija da legitimiše ljude koji dele flajere. Čuli ste i sami. Da ponovimo, malo pre zaustavila grupu migranata, videli smo lično, pitali su ih gde su krenuli, rekli su autobuska stanica, pokazali su im put i otišli su. Onda su naleteli na naše drugove i prijatelje i tražili su lične karte. Mi smo prišli da pitamo u čemu je problem, naravno i nas su legitimisali i evo sad čekamo dalje problem. Evo, kao što vidite, koncentracija migranata večeras je jako onako razvodnjena. Znači ovdje ste samo da podelite flajere i da vidite kako se stane. Da radimo poziv. Možda i dođemo, često smo i slažemo se s tim. Hvala puno. Ilija, ovi se slažu. Legitimisanje. Evo, kako legitimišu migrante policije? Preko trave, složili smo sve sa organima reda, sve. Ima stazu, brate, i on preko trave. Samo da ovde u parku pozovemo poziv i to je to. Stevke, dođi, brate. Pomaže Bog, ljudi, nalazimo se u parku Luke Čalovića, jednog osnivača Četničkog pokreta. Imamo takvu situaciju da takav čovek je doživeo da u parku sa njegovim imenom se dešava sve, samo ne nešto što je dobro za naš narod. Znači, mesecima, godinama unazad ovaj park je postao checkpoint mesto za hiljade, stotine hiljada pa i milione migranata koji su prolazili kroz našu zemlju. Mi kao srpski narod smo bili humani uvek i primili smo uvek porodice i sve ljude dobre volje da prođu kroz našu teritoriju, ali nažalost, pogotovo u poslednje vreme, sve veći i veći broj napada migranata na naše građane se dešava. Videli smo već više puta ko papagaji ponavljamo da ti ljudi nemaju lične karte, da nemaju nikakav dokument i na osnovu toga ne znamo ni mi kako više tužilaštvo njih ne procesuira. Policija donekle radi posao koliko može, negde ćuti i pušta da se takve stvari dešavaju. Mi smo napravili ovu kampanju koja se zove Narodne patrole kako bismo prvenstveno pokušali da što veće broj meri zaštitimo ulice naših gradova i naših sela, a s druge strane i da ukažemo široj javnosti na probleme koji postoje i da izvršimo pritisak na aktualni režim i bivši režim i ceo sistem da ovo nije u redu i da mi nećemo dozvoliti da naš narod nestane tako što će se naseliti ovde 750.000 migranata koji će postavljati neka svoja pravila koje već sada postavljaju po ulicama širom Srbije, pokušavaju da postavljaju, pa postavljaju prilično. Tako da mi pozivamo što veći broj ljudi da dođe u nedelju u 17 časova u ovaj park kod Ekonomskog fakulteta, da nas bude što više, da se organizujemo, reorganizujemo i da krenemo od nedelje pa nadalje u svakodnevne patrole. Mi to sami ne možemo da postignemo, nas ima 30-ak, ali vreme je da se i mi otvorimo prema narodu i da primimo što veći broj ljudi i da pokušamo zajedno da učinimo ulice ovog grada, pa posle toga i ove zemlje bezbednije. Dođite u 17 časova, nemoj da vas brine to što su neki najavljivali neke kontramitinge, to je više nego tužno ukoliko bi se mi povlačili zbog takvih nekih ljudi. Sve ove prozivke koje trpimo u medijima, obzirom kakvi su mediji bili do sada prethodnih decenija, znači da smo mi na pravom putu i mi nećemo odustati od naše borbe, a nadamo se da ćemo svi zajedno učiniti ovu priču još ozbiljnijom, još mnogo većom i od nedelje pa nadalje uspeti da izvršimo pritisak na ovaj aktualni izdajnički režim, da razotkrijemo taj marakeški i dablinski sporazum, da sprečimo naseljavanje migranata na našoj teritoriji s jedne strane, a s druge strane da učinimo prohode kroz našu državu ovim migrantima koji su trenutno u zemlji što bržim i što boljim i bezbednijim i po njih, ali prvenstveno po nas i naše građane. Tako da dođete, dajte podršku, mi ćemo vam se odužiti kao što smo to radili do sada. Hvala. Super što si tu, pošto ne znam Markica. Pa dobro, što će? Idemo pravo tamo. Idemo ka njima. Znači, gore je... Ne, isprustio sam da... Namjerno se dok je Dejan tu, da vidimo kako. Ja s vama dogovorim, mislim. Ne. Evo je tu i policija koja je stalno prati. Neće. Samo trenutak. Narodne patrole flajere delaju ovde na Zelenom vencu. Šta? Kao dobar dan, je žuta kuća. Soperska mi se voli. Evo, danas im je Erdita. Ovo su srpske patriote, ali izlepile da podsete naše, da podsete javnost šta znači kosovska propaganda u Srbiji. Albanska propaganda, izvini, u Srbiji, koja osvojata Kosovo, kao svoj dom. Eno tamo je neko cepao. Da, a neko je cepao. Znači, žutu kuću, eto. Pocepali su plakat žute kuće. Sramota. Ovo je sramota. Žuta kuća gde su vadili organi srpskog na ljudima, samo zato što su zrpe pocepao neko.